Imala sam u planu juče, pošto je juče bio ponedeljak, da počnem u stvari sa snimanjem čitalačkog vloga novog, međutim, ceo dan mi je prošao nešto na brzinu i nisam stigla. Tako da je danas utorak i probudila sam se u 8, nameravajući da dođem na terasu još u ranim jutarnjim časovima posle kupanja. Međutim, zadesilo se tako da mama i ja nešto dugo nismo pričale, u smislu nismo se ni viđale, pa smo se raspričale i tako je sada utorak. Koliko vidim 15 do 12, ja pijem svoju kafu prvu. Malo sam, čini mi se, više dozirala i uzela sam da probam, mada ne znam sad koliko je to, pošto do sada nisam to činila ni u jednom svom videu, čitalačkom vlogu, eventualno ponekad na Instagramu, da probam likjer od jagode koji sam pravila, mislim da sam o tome pisala na Instagramu, zato ovde sad i spominjem. I znate kako, samo ću reći da ljudi ne prave džabe u onim količinama višnjevaču, a ne pokušavaju da naprave ovako nešto, zato što procediti ovo je bio izazov i potrajao je. Sada ću da probam pa ću da vidim kakvo je, da li je vredelo truda. Trenutno držim ruku na knjizi koju ću čitati, tako da sada moram da obustavim da bih vam pokazala sa kojom knjigom se družim ovih dana i shvatila sam da se dobro pokazalo snimajući prošli čitalački vlog, da se javljam onako na 50 strana. Sada ću da vidim koliko ima strana i koliko bi bilo onako ok da čitam dnevno, odnosno posle koliko pročitanih strana ja vama da javim neke moje utiske, zato što mislim da ono ranije što sam radila, ok, tu je na kanalu pa je tu, ali mislim da je ovo mnogo bolja varijanta, tako da hajde da vam pokažem o kojoj knjizi je reč. Ok, knjiga o kojoj ću sad pričati tokom ovog čitalačkog vloga i gde ćete vi pratiti moje utiske do kraja je knjiga našeg domaćeg autora, Srđana Serž Milanovića, Plavi gavran. I odmah da prokomentarišem, pošto prvo što vidite, su korice. Verovatno da sam nekad ugledala ovu knjigu, verovatno ne bih baš mnogo zagledala, zato što mi se korice ne dopadaju. I to je nešto što sam uočila u poslednje vreme kod domaćih autora. Ne znam kakva je ova knjiga, zato što još nisam počela da čitam, ali hoću da kažem da ne znam do koga je, da li je do autora, do izdavačke kuće, do onoga ko radi korice, ali generalno mislim da treba mnogo više obratiti pažnju na korice, zato što lagala bih kada bih rekla da ne obraćam uopšte pažnju na korice. Trudim se zaista da ne sudim knjigama po koricama, ali činjenica je da danas ono što vas privuče na prvu, to i kupite. Tako da, eto, jedan mali komentar pre čitanja. Knjiga ima 625 strana. 624. Font je sasvim prihvatljiv. To bih mogla ovako da vam pokažem. Dakle, nećete oslepiti dok budete čitali, iako je onako prilično izgleda onako obimno. Ne znam, kao što sam rekla, ako sam rekla, dopalo mi se ono da se javljam nakon određenog broja pročitanih strana, zato što ovako nema smisla, jer ne stižem kao ranije da snimam tokom čitavog dana ili, ne znam, 5 dana zaredom, pa svaki dan po ceo dan. I onda ću se potruditi da se javim, recimo, na nekih posle 70-80 pročitanih strana. Mislim da je to onako sasvim u redu, da podelim tako da pročitam dnevno i da to traje onda nekih 7 dana, zato što bi duže bilo previše, smatram. Eto tako, pošto se sad odjednom stvorila buka okolo naokolo, neka deca vrište napolju, muve mi napadaju ovo ovde i automobili prolaze, sad su na redu traktori verovatno. Možda i nisu još, nemam pojma, nije valjda sezona. Uglavnom, odlazim da čitam i javljam vam se za nekih 70-80 strana sa mojim prvim utiscima. Evo ga traktor. Dobrodošli u nastavak čitalačkog vloga koji baš i nije krenuo kako treba, ali hoće da mene tako odmah s početka i da na kraju sve bude ok. Uglavnom, danas je, ako se ne varam, četvrtak. Juče se nisam javljala. Ne, ili sam se juče javila jednom. Ne, prekjuče sam se javila, juče se nisam javila ni jednom, ali čitala sam. Došla sam sada ću da vam kažem, do 96. strane, odnosno do 3. poglavlja, ali nemojte to da vas uplaši. Poglavlja nisu kratka, odnosno u jednom poglavlju ima nekoliko još podpoglavlja ili kako da ih nazovem, tako da
Znači, na 96. sam strani i šta vam mogu reći o mojim nekim početnim utiscima. Pre nego što počnemo, sad pričam o mojim utiscima na samom početku knjige, ono što moram da spomenem je da je ovaj roman, dakle, roman, teško mi je malo da držim ovako, zato što je prilično teška knjiga u fizičkom tom smislu. Ovo je roman koji je kandidat za Ninovu nagradu za 2020. godinu. Tako da, ima ovde 21 roman, neću sada da nabrajam sve, ali između ostalog tu se nalazi ovaj. I to je nešto što je baš lepo i nadam se da će moji utisci nekako biti u skladu sa tim, ali da vam kažem do sada šta sam pročitala. Radnja je smeštena tu negde oko Kruševca i meni se izuzetno dopada to što ponegde se naziru ti neki, odnosno te neke razlike se naziru između govora sa ovog područja, Vojvodine i onog tamo. Nedavno sam bila u nekoj poseti, odnosno malo smo putovali pa smo bili do Paraćina i svratili smo do okolnih nekih mesta, nadam se da ćemo ići ponovo i da ćemo obilaziti još neka mesta zato što je meni tamo, mnogo mi je simpatično kad šetam ulicom i čujem potpuno drugačiji akcent, meni se to izuzetno dopada. Ali hajde da ne pričam sad o tome, nego da vam pričam nešto malo u sredi. Ne znam koliko bih vam mogla i reći o radnji, s obzirom na to da nemamo još neku konkretnu, nemamo konkretan neki razvoj neke situacije. Mislim da se na ovom početku upoznajemo sa likovima i da je to odrađeno mnogo fino. Kad kažem mnogo fino, mislim da jasno stičemo sliku o tome kakvi su likovi i sada, u zavisnosti od toga šta želite i šta očekujete od bilo kakve knjige, meni recimo znači kada nekako se napravi lep opis likova, da ja mogu da njih zamislim manje više fizički, više onaj njihov karakter da upoznam koliko god mogu, kako bi mi to pomoglo kasnije u shvatanju možda nekih njihovih postupaka u daljoj radnji čitave ove priče. I pre nego što sam skrenula s teme i počela pričam o našem putovanju, htela sam da kažem da je, dakle, radnja smeštena u centralnu Srbiju i godina, konkretno je 1952. posle Drugog svjetskog rata, odnosno, dakle, godina je 1952. period neposredno posle Drugog svjetskog rata i ovo je taj neki period o kome ja do sada nisam toliko čitala, a koji me zanima i sama sam kriva za to moje istraživanje o knjigama koje su smeštene u to neko vreme i izuzetno me raduje što se u ovoj knjizi baš odigrava u to vreme. Nešto što je meni, koliko mi je nepoznanica, toliko ono što znam o tome mi je mnogo lepo, koliko to može biti. I taj neki odnos između ljudi na ulici, porodični odnosi i generalno međuljudski odnosi u ono vreme, kad kažem ono vreme mislim na ovo o kome sada čitam i na ovo sada koliko ima razlike, ima nekih sličnosti daleko od toga, ali te razlike su mi nešto što mi je teško, u što mi je zapravo teško da poverujem, a i nije, s obzirom na to da se, kako kažu, vremena menjaju bukvalno sada iz godine u godinu, a kamoli nakon toliko godina. Viktor i Milanka su muž i žena i o njima još uvek nisam nešto mnogo pročitala, odnosno na ovom početku, na ovih, koliko sam rekla, 96 strana, nismo toliko njih upoznali, koliko smo upoznali devojku koja je u tom trenutku smeštena kod njih u gostinskoj sobi, čije ime Ružica, i mi zapravo na ovih, koliko strana sam već navela, da se ne ponavljam, mi zapravo stičemo uvid u njene godine života, ne baš rano detinjstvo, koliko taj neki period tinejdžerskih dana i kasnije kako se tu u njoj bukvalno mnogo toga joj se promenilo u životu i mi pratimo sve te njene promene i te promene su dovele do nečeg, da vam ne otkrivam mnogo, ali nekako koliko mi je bilo u neku ruku i tužno da čitam o toj njenoj sudbini. I sa druge strane bilo je tu nekih lepih detalja, kao što sam već napomenula, taj neki period, tu su, na primjer, ne znam, ona je vaspitačica svojevremeno bila
i kada su imali neku priredbu u školi, pa kada je autor naveo da su klinci pevali Pioniri maleni, pa Hej Sloveniji. Meni to nekako, generalno dok sam čitala sve ovo, sad hoću s teme na temu, odnosno hoću svašta nešto da vam kažem, a pokušavam da idem nekim, uslovno rečeno, redosledom, makar redosledom u mojoj glavi. Dakle, sve to mi je bilo mnogo simpatično i to je nešto što sam ponekad slušala od mame i tate, bukvalno neke delove i to mi je bilo interesantno da se sad ne ponavljam. Šta sam još htjela da kažem? Sada mi je otišla misao zato što sam htjela da kažem nešto što je ispred ovoga. Da. Setih se. Htjela sam reći da, dakle, počela sam da čitam utorak, sreda, danas je četvrtak, do sada sam pročitala 96 strana i s obzirom na to da sam rekla da ću vam se javljati na nekih 70-80 strana, mislim da je to potpuno u redu, a ovde rekla sam da ima 624 strane. Mislim da je okej. Sad, ne želim sebe da forsiram da brzo čitam. Pritom, sve da želim, odnosno, nemam neku potrebu da čitam brzo. Ne znam kako to da vam dočaram. Mnogo mi je lepo dok čitam i zbog toga ne želim da brzo dođem do kraja. Ovo nije knjiga koja će vam držati pažnju, u smislu nije neki napeti thriller, gde ćete, makar ovo na početku, gde ćete sada jedva čekati da okrenete narednu stranicu, nego bukvalno imam lepe slike u glavi, donekle, s obzirom na to da se ovde svašta nešto dešava i manje lepo, ali te slike u glavi koje se meni ređaju dok čitam su mi nekako kao da gledam neki stari film i zbog toga ne želim da se završi na brzinu, nego želim da onako pustim da traje i da uživam maksimalno i da vam se javljam na tih, 70, odnosno šta sam rekla, 70-80 strana i to je to. Tako da, ovo su neki moji prvi utisci, nešto što sam htjela da podelim sa vama na samom početku. Nemam ideju šta će dalje da se dešava i ne želim toliko da vam pričam o radnji, koliko želim da vam pričam o mom nekom doživljaju svega ovoga, a mislim da sam za ovo neko prvo javljanje sa tim mojim prvim utiscima dovoljno rekla. I ja sad ovdje nastavim da čitam i javljam vam se nakon još nekih 70 strana sa daljim utiscima. Danas sam snimala, mislim da ćete šminku prepoznati u nekim od prethodnih videa koji su verovatno već na kanalu. Odlučila sam da se javim danas malo ranije, zacrtala sam sebi da pročitam 70-80 strana i nakon toga da vam se javim. Međutim, sada sam na 130. strani i to je početak 5. poglavlja. Čisto da vas podsjetim šta čitam, teška je knjiga i teško mi je da držim sve vreme dok pričam o njoj ovako. Uglavnom, htjela sam da podelim neka moja razmišljenja sa vama do ovog momenta gde sam sada. Naime, na početku sam mislila da će nam ključni likovi, odnosno likovi koje ćemo pratiti, čiji život ćemo pratiti, Viktor i Milanka, pa sam onda potom pomislila da će to možda biti Ružica. Međutim, sada mi je sasvim jasno da pratimo Milana, dečaka koji odrasta bez roditelja. Trenutno, do ovog momenta gde sam ja sad stala, on ima 7 godina, ali se pokazao kao izuzetno inteligentno dete i dete koje je zapravo odbačeno zbog te same činjenice da je siroče. Međutim, nailazi na neke poteškoće povodom svega toga, jer mislim da smo manje više svi kao deca bili odbačeni od strane nekog. Ne mogu sad baš da se setim, verovatno jesam ja u nekom trenutku, verovatno sam ja želela pripadam nekom društvu, a nekako mi to nije bilo dozvoljeno. Sve u svemu, bila mi je jedna priča izuzetno upečatljiva, susret, odnosno neka vrsta prijateljstva dečaka s jednim dekom koji je tu na selu i njihov razgovor mi je ostao nekako, odnosno ostao mi je u lepom sećanju i nekako sve to mi je pokrenulo neka razmišljanja na temu o kojoj su oni upravo diskutovali. O čemu se radi u tom razgovoru? Ne bih da otkrivam previše u suštini, kao i uvek do sada, ali opet moram nečeg da se dotaknem, zato što mi je ovo onako prilično interesantno i može da se primeni bukvalno na svaku situaciju i čak i u današnje vreme je vrlo, vrlo lako, dakle, primeniti. Poenta priče je da, i neka moja razmišljanja na tu temu, sama činjenica da je on siroče i da biva odbačen od strane
tog nekog društva, odnosno od druge dece, on pokušava da se prilagodi na sve moguće i nemoguće načine, ne bi li prosto bio što sličniji njima. Međutim, njega taj deka, mislim da se zove, moram da proverim sada, pošto slabije pamtim imena generalno, ne znam šta mi je, i kod stranih autora. Mislila sam da će u ovom slučaju biti drugačije, ali očigledno sam pogrešila. Sad moram da pogledam. Dobro što sam pogledala, zato što sam ja htjela da kažem da je deka Gliša, u stvari deka je Giša. Sve u svemu, Milan i deka Giša razgovaraju i upravo o tome što sam sada pomenula. I sada da pređem na stvar, odnosno na ono šta je zapravo srž svega ovoga, a to je činjenica da zaista i dete od 7 godina, a mislim, nažalost, i svi mi stariji, kad kažem stariji, mislim i na tinejdžere i kasnije, preko 20 godina i 30 plus i 40 plus, kako god, nekako smo svi naučeni da moramo negde da pripadamo i da postoje neke sličnosti sa osobama koje su tu oko nas i želimo, saobraćaj je gust ovih dana, nadam se da se ne čuje jako i nadam se da, dobre, prošao je. Uglavnom, ode mi misao tako i onda ne uspem da završim, da kažem ono što sam htjela isprava. Sve u svemu, problematika ovoga je donekle prihvatljiva za dete od 7 godina, ali mislim da smo mi društvo koje je generalno postalo takvo ili od uvek takvo bilo, a sada nekako to najviše dolazi do izražaja, je ta postavka u kalupe. I taj njihov razgovor me je podstakao da razmišljam o tome i da, kada malo bolje razmislim, zaista negde manje više većina ljudi teži da se uklopi u neku sredinu, u neko društvo i nebitno da li je manje, veće, da li su rodbinski odnosi, bilo kakvi odnosi. Dakle, po cenu da izgubimo sebe, mi težimo da budemo slični sa nekima. U redu je da imamo neke karakterne osobine iste ili slične, sve to stoji, slične interesovanja i sve to, ali tu da se taj neki odnos završi, odnosno da se nadograđuje u tom smeru, ali ne u onom smeru da izgubimo sebe i da se bukvalno, ne znam, da pravimo od sebe nešto što nismo. I mislim, kada bi svaka individua težila da radi ono što voli, da voli svim srcem ono što zaista voli, a ne da se pretvara i u šta god da ulazi onako čistim srcem i sa puno ljubavi, da to može da promeni bukvalno, dobro sada možda preterujem, mislim da može da promeni svet, mislim da zaista kada bismo bili učeni da upravo to što smo potpuno drugačiji od drugih i da te neke, da mi jesmo posebni. Eto, sad mnogo filozofiram, ali svako od nas je poseban i zaista kada bismo u tom smjeru razmišljali čitavog života i kada bi nas tako učili čitavog života, mislim da bi stvari bile mnogo drugačije, umjesto tog nekog smeštanja u kalupe kojima ne teže samo deca i tinejdžeri koji još nemaju razvijenu svest o tome, nego i mi stariji koji bukvalno, hajde da se ne mučimo, nego da se ukalupimo i da se posle žalimo kako nas ti kalupi žuljaju, a umjesto da, ne znam, da procvetamo u punom sjaju i onako da budemo zaista nešto što mi želimo da budemo i nešto što zaista jesmo. Ideju nemam. Da li sam kanalisala moje misli na pravi način i onako kako sam želela, ali nadam se da ste shvatili poentu. Mnogo mi je simpatičan taj njihov razgovor i nekako to mi je, ne znam, divno mi je kada tako ogromna razlika u godinama može da se desi u stvari da takav odnos bude onako jedan pravi prijateljski zaista i ne znam sad dalje šta će se dešavati, ali do sada generalno priča mi se sviđa jer nema neku klasičnu radnju i nešto što me vuče da čitam u tom smislu, kao što sam već rekla, uživam lagano čitajući i ne dešava se ništa sad specijalno da ja kažem ja čekam da pročitam narednu stranu, mnogo su likovi razvijeni, to mi se strašno dopada, zato što i kada autor ubaci novog lika, nekako dočara bukvalno sve karakterne osobine, mislim ne možda sve karakterne osobine, ali svakako dobar deo, situaciju, slučajno sam se zoomirala, situaciju u kojima je taj neko bio ili kroz šta je sve prošao, što ga je dovelo do toga gde je sada i sve tome slično, tako da mi se s te strane dopada zato što imam lep uvid u to
ko je kakav, nije mi nekako zbrda zdola da je sad kažem a ko je sad ovaj, a ko je onaj, a šta se ovde dešava, šta se ovom desilo, ne nagađam prosto, nego je lepo onako ukratko napisano o svakom i to mi se, kao što sam već rekla, dopada. Sve u svemu, mislim da ću još malo da nastavim da čitam, ne znam do koje strane ću doći danas i ne znam da li ću se večeras još javiti, pošto planiram da idem sa sestrom negde, mislim kad kažem negde, mislim da negde tamo dole kod nas, malo dalje od voćnjaka, da napravimo neke fotke, pošto je fino vreme, a javljaju kišu ovih dana, tako da po svemu sudeći javljaju će se iz sobe. Uglavnom, eto, toliko, verovatno, od ovog javljanja. Ne znam, pišite mi nešto na ovu temu, ne znam sad koliko sam filozofirala, a koliko sam bila realna, ali želela sam ovo da podelim sa vama. Danas iz opravdanih razloga se javljam ovako, a ne sa čitalačkim utiscima. Moram da priznam da se ne sjećam kada sam se poslednji put javila, ali imam neke dobre razloge. Između ostalog, jedan od razloga je činjenica da je počela sezona kad ustaneš iz kreveta da ideš u voćnjak da kupiš šljive. I ne znam, zato sam sad ovako možda malo, u stvari zvučim kako zvučim, jer sam jutros bukvalno navela sam alarm, dočekala sam tatu iz 3. smene i onda smo zajedno došli u voćnjak da pokupimo što više možemo, jer treba tu još i da se kosi i tako svašta nešto, ali da vas ne zamaram time, poenta priče je da kad radim za kompom sam, a kad ne radim, onda sam u voćnjaku i osim toga što prikupljam neku energiju i tako kako da kažem, nakon toliko sati provedenih za kompjuterom, svakako je mnogo dobro kada ste u prirodi. Pa onda malo uradite vežbe, čučnjeve i tako svašta nešto. Sve u svemu počelo je, tako da i pritom sam shvatila da knjiga koju trenutno čitam i snimam čitalački vlog je prilično onako teška u smislu da se nosi tako po voćnjaku, morala sam da čučnem. Ono što želim da vam kažem, odnosno hajde da pređem sad zapravo na glavnu temu videa, je da sam na 273. strani. Ne znam koliko. Ok, 2 šljive su pale, srećom meni iza leđa, čekala sam ih, zapravo da iznad nema, ali to se može još desiti kada sedite, odnosno kada čučite ovde. Sve u svemu što sam htjela kažem, dakle 273. strana. Prilično sam, odnosno sporo čitam i zato nisam htjela da vam se javljam svako malo gde sam pročitala po nekoliko stranica, čisto da ne bude da nemam šta da kažem, a da ni sad nisam sigurna da imam šta da kažem, ali hajde pokušat ću. Poenta priče, odnosno mojih nekih utisaka na konto ove knjige, je da čitala sam neke utiske, odnosno utiske nekih drugih ljudi o ovoj knjizi i nekako sam stekla utisak da su svi pričali kako im je mnogo držala pažnju i kako su brzo čitali. Kod mene je to sasvim nešto, odnosno potpuno suprotno, ali ne na konto, odnosno to ne umanjuje to činjenicu da je knjiga lepo napisana, makar ovo do sada što sam pročitala, ali meni je ova tematika i stil pisanja i sve nekako deluje, makoliko su teme svakojake i makoliko ima tu svakakvih
tragičnih momenata, nekako na mene knjiga deluje umirujuće. Dakle, ovo mi nije knjiga, nije mi neki thriller u smislu da sad uzmem, da jedva čekam da imam šta će se sledeći desiti, pa da, ne znam, da pročitam 200, dobro, aj sad pretarujem, ne znam, 70-80 strana za sat vremena na brzinu, ali je nešto o čemu želim pažljivo da čitam. Eto, tako da kažem, i nekako mi je, makar ja imam takav doživljaj, iako ne čitam baš pred spavanje uveče, ali da imam pored nešto da stavim i da imam gde da se naslonim, verovatno bi to onako bilo neko štivo koje bih ja čitala nekoliko, možda čak i nedelja, zato što ruku na srce 624 strana, svi da hoćete, a imate neke obaveze, ne možete pročitati brzo, ali eto, na taj način stil pisanja, tematika o kojoj autor govori, dečak Milan koji ima 7 godina, a još uvek ne zna šta ga je snašlo, odnosno još uvek, dakle, nije još ni počeo da živi, a već ga je sustiglo toliko toga i nekako to meni teško pada, a verovatno nisam ni svesna koliko toga ima i u mom okruženju i u svačijem okruženju. I eto, to sam htjela da podelim sa vama, zato što da ne bude sada da, mislim, trajaće ovaj čitalački vlog verovatno i trajaće ovo moje čitanje. Još nisam načisto da li ću uspjeti da spakujem u nekih pola sata ili da čak razdvojim, da budu nekako 2 polovine, to o tom potom, ali hajde da sad ne oduzimam vama još minute. Javljam vam se kada recimo dođem do neke, odnosno kada pređem polovinu, kada već uđem u onu drugu polovinu knjige sa nekim mojim daljim utiscima. Bukvalno ni sat vremena nije prošlo kako smo pokupili i možemo ponovo. Još ovo nije tako strašno kako je bilo jutros i kako će vjerojatno biti sutra ujutro.